Dobar dan još jednom i dobrodošli. Ovo je naša treća diskusija koja nosi naziv intervencije i procedure koje doprinose uspehu vantelesne oplodnje i prevantelesne oplodnje. Danas naše gošće su Sanja Jovanović, Link4Med. Sanja, dobar dan i dobrodošli. E, sad me čujete. Dobar dan svima. Može. Hvala vam što ste sa nama. Sa nama je i Bojana Mirosavljević, embriolog iz udruženja Život. Bojana, dobar dan. Prvi put ste sa nama i hvala vam što ste ovde. I profesorka doktorka Elijana Garalejić će nam se uskoro pridružiti, nešto malo kasni, tako da očekujemo je svakog trenutka da nam se pridruži. Još jednom, za one koji su nam se pridružili i nisu bili na našim prethodnim diskusijama, ove godine imamo novinu slido.com. Kada ukucate na Google, možete nam postaviti anonimno pitanje ukoliko ne želite da uzmete mikrofon i ukoliko ne želite javno da nam se obratite. Kada ukucate slido.com, šifra je, odnosno password, nismo imali mogućnost da napišemo, je 2742706. Dakle, ponovit ću još jednom u toku današnjeg razgovora, 2742706 i samo meni će to stići, ja ću umjesto vas pročitati pitanje i samo mi naglasite za kog našeg gosta je pitanje. Bojana, hvala vam što ste danas sa nama. Često ugostimo i lekare i ginekologi, ali sa embriolozima nemamo toliko često šansu da razgovaramo, a embriolozi su isto kao i ginekolozi sastavni deo vantelesne oplodnje. Pa eto, da iskoristimo priliku da vas pitamo sve ono što nas zanima. Najpre nam recite, objasnite šta vi zapravo radite sa jajnom ćelijom, a šta sa spermatozoidom nakon aspiracije? Pa, dakle, dan aspiracije je dan nula po protokolu i jajna ćelija kada ginekolog aspirira i kad dođe, dakle, kod nas u laboratoriju, mi prvo moramo jajne ćelije da očistimo i da odredimo zrelost da bismo znali koje ćemo da oplodimo. Isto tako i uzorak ejakulata koji dobijemo od partnera obrađujemo po posebnim protokolima da bismo izdvojili i dobili one najbolje spermatozoide, najprogresivnije i da bismo ih što više dobili. Naravno, sve zavisi koja vrsta oplodnja se radi, da li je obična oplodnja ili je XY oplodnja u pitanju. Tako da. Objasnite nam koja je tačno razlika, odnosno šta vi radite u XY metodi, odnosno po čemu se ona razlikuje i kako odlučujete da ćete raditi XY metodu? Da. Pa uglavnom, XY metoda se radi kada je uzorak, kada imamo malo spermatozoida u uzorku, 1 milion, 2 miliona ili tako dalje. I mi u stvari biramo jedan najbolji, po različitim kriterijumima, biramo jedan, uvlačimo ga u specijalnu pipetu i ubacujemo ga u jajnu ćeliju. I to je znači XY metoda. A obična IVF, konvencionalna IVF, da mi u stvari kada je uzorak dobar i kada je u pitanju normozospermija, u stvari obradimo uzorak i izaberemo sve dobre progresivne spermatozoide i prosto spojimo taj u jednom sudu, spojimo gde su vaše jajne ćelije, samo pustimo te spermatozoide i onda oni opkole jajnu ćeliju i u jednoj mikrosekundi ta jajna ćelija će se otvoriti, pustiti jedan spermatozoid i zatvoriti se. Dakle, to je u principu onako nekako najgrublje što mogu da objasnim. A da li XY metodu nekada radite kada imate mali broj jajnih ćelija? Ako sam lepo pročitala negde da je zapravo uspešnost vantelesne oplodnje veća kada se radi XY metoda, pa da li onda ne želite kada imate manji broj jajnih ćelija da rizikujete? Da li u tom slučaju nekada radite? Pa to stvarno zavisi od jako puno faktora. Ja sam sad stvarno onako malo banalizovala samo da mogu da objasnim poentu, ali ne zavisi to sad samo od broja jajne ćelije ili samo od spermatozoida, nego zavisi i od... Znači, to se sve radi i u konsultaciji sa ginekologom. Da, nekad se radi i kad je mali broj jajnih ćelija. Neke klinike rade isključivo XY, bez obzira na broj jajnih ćelija. Tako da svaka laboratorija ima svoj protokol. Hvala, Bojana. Razgovarat ćemo još o tome šta rade embriolozi. A Sanja, i vi ste sigurno bili svedok kako je poput
da kažem, žargonski poput bombe odjeknula vest da je Marija Šerifović dobila dete iz surogata i sigurno ste to ispratili, ali ona nije jedina. Pa nam recite, samo što je medijski eksponirana, pa je onako to baš danima su mediji tu priču forsirali, koliko ljudi u Srbiji kroz surogat mora do deteta? Da, Marija Šerifović je otvorila tu priču. Ja nemam ništa protiv tog njenog programa, jedino što mi je žao što mnogi drugi ljudi koji imaju neke ozbiljne zdravstvene i medicinske probleme i kojima je zaista trebao taj program, što oni nisu uspeli da dođu do medijske pažnje i time nam pomognu da svi bolje razumemo šta je surogat program. Drugo pitanje vaše, jako puno ljudi je potreban surogat program. Ja nisam sigurna ni da lekari, žao mi je što sad nije s nama još i doktorka, mi smo i prošle godine o tome pričali. Ja kada pričam sa lekarima iz naše klinika, oni prosto ne mogu da veruju o kom se broju ljudi radi. Mi trenutno imamo oko 600 ljudi, moram samo da se ogradim da je tu u pitanju region, ne samo Srbija. Naši ljudi koji žive u inostranstvu, znači i Bosna, i Crna Gora, i Hrvatska, i Slovenija, Makedonija. Jako puno ljudi naših ima potrebu zato što kome sve treba surogat program, to je širok pojam. Znači, to nisu samo žene koje nemaju matericu, to su sve ona zdravstvena stanja zbog kojih vi ne možete da iznesete trudnoću ili je to opasno za život majke i budućeg deteta ili oba. I to je prosto jako velik dijapazon stanja od srčanih bolesti, bubrežnih bolesnika, dijabetesa, čak i nekih psihičkih i mentalnih bolesti. A zatim imamo tu i veliki broj ljudi koji imaju više od 4 neuspela embriotransfera u Ukrajini, jednoj od najpopularnijih i dalje destinacija za surogat programe, se je propisano njihovom regulativom da se 4 neuspela embriotransfera smatraju indikacijom ili za upotrebu doniranog materijala ili za surogat programa. Tako da kada to posmatrate na taj način, shvatite koliki je broj ljudi u pitanju. Kada je već mikrofon kod vas, Sanja, stiglo nam je već pitanje za vas. Kaže, da li postoji garancija u surogat programu? Pa, vi svi ovde se borite, verovatno i neko duže, neko kraće, neko duže vreme, ali znate šta znači imati garanciju u zdravstvenom programu. Znači, ni za jednu zdravstvenu intervenciju i tretman ne postoji garancija, nažalost. Što se tiče konkretno surogat programa, dobar dan, doktorka. Što se tiče konkretno ovog pitanja, znači, malo je to možda pogrešno se razume šta znači ta garancija. To često čujemo i u nazivima programa nekih drugih donacija vantelesne oplodnje. Znači, garancija sama po sebi samo znači da ćete vi u okviru cene koju platite dobiti mnogo više toga, odnosno uključeno sve u cenu. Znači, dobit ćete više embriotransfera, dobit ćete više nekih dodatnih analize, nekih dodatnih usluga koje se u drugim standardnim programima naplaćuju. Što se tiče same uspešnosti, što mislim da je ovde suština ovog pitanja, kod surogat programa oni su, procenti uspešnosti su zapravo najveći, posebno kada se koriste donirane jajne ćelije, jer vi onda isključujete, upotrebom donirane jajne ćelije, isključujete onaj rizik loših jajnih ćelija same majke. Zatim, ako koristite surogat majku, isključujete i mogućnost lošeg endometrijuma, odnosno materice buduće majke, i onda kada se to ukombinuje sa dobrim spermogramom budućeg oca, vi zapravo dobijete jednu veliku verovatnoću za uspešnost programa i u najvećem broju slučajeva se on realizuje već u prvom embriotransferu. U trećem embriotransferu je on preko 90%. Tako da je to nešto što verujem da je interesovalo neko ko je postavio pitanje. A Sanja, recite nam dva kratka pitanja za vas. Gde je najbolje raditi surogat program? To je sad verovatno teško reći, ali sa kojim državama vi sve sarađujete? Zapravo nije uopšte teško reći, jer kada gledamo naše ljude i heteroseksualne venčane parove kojih je zapravo najviše, kojima je potreban ovaj program, nažalost, situacija je vrlo jednostavna. Imamo Ukrajinu u kojoj je i dalje najjednostavnije i
finansijski povoljnije realizovati program bez obzira na ratno stanje, znači tamo se i dalje programi najnormalnije realizuju i izlazni procesi se najbrže i najjednostavnije dešavaju. Imamo Gruziju koja je postala popularna, da tako kažem, kada je počeo rat u Ukrajini. I imamo još neke zemlje koje su više zemlje za single programe, za single očeve i single majke, to su Meksiko i Kipar. Znači, što se tiče ovako ljudi sa kojima mi zapravo najviše sarađujemo, ljudi koji imaju medicinske indikacije za program, to je Ukrajina i Gruzija. Hvala vam, Sanja. Dobrodošlicu želimo profesorki doktorki Elijani Garalejić iz bolnice Jevremova, članice Medigrup. Dobar dan, profesorka, i dobro nam došli. Sad, malo smo trebali jasno. Ja se izvinjam što sam zakasnila. Zapravo ja sam došla ovde u sati, pre sati i po, i sati i po sam čekala, nije sad važno šta, 10 ćevapa, jer nisam ništa jela i verovatno bi bila jako nervoza i ništa me ne bi ni shvatili, ne bi imala strpljenja. I doneli su bukvalno u minut do tri i to je trivijalan razlog, jer ja ne volim da kasnim, jer izvinjavam se svima. Tako ali evo, već su počela da pristiže i pitanja za vas, ali naše prvo pitanje za vas, mnogo dugo ste u ovoj struci. Koliko se promenio sam početak lečenja, ulaska u proces vantelesne oplodnje, šta se tu promenilo, koliko se i podigla ta starosna granica? Šta kažete vi iz vaše prakse? S jedne strane se promenilo mnogo, a sa druge strane se nije promenilo ništa. Mislim, ja... S jedne strane mi je drago da radim dugo, a s druge strane mi nije drago da imam toliko godina. Ja sam bila na subspecijalizaciji u Australiji 90. godine, provela godinu dana u centru koji je jedan bio u to vreme i sad je dobar, ali jedan od najboljih na svetu. Čak su oni stvorili prvu bebu koja se završila pobačajem i moj učitelj i mentor je nekoliko procedura uradio prvi u svetu. I to je jedan divan čovek koji je jako posvećen poslu. On jeste bogat, ali mu pare ne znači ništa i potpuno strastveno radi. I dan danas radi, piše članke i tako dalje. Potpuno je uzbudljivo raditi u nekoj sredini gde se ljudi raduju pomaku. Ovo je mala digresija, ali koliko je nekad bilo više empatije od strane doktora prema pacijentu i obrnuto i međusobno. Jedna bolnica koja je dobra bila u Melbourneu je radila isto na nekoj ideji. I rade iste stvari i velike su konkurenti. Prvi, kad su bila sa svedok toga, stigo je, tada su faksovi bili, stigo je faksa. Rešili smo taj problem, idemo dalje. Nisu oni zato što su bili konkurenti čuvali za sebe da bi prvi uradili i više zaradili. Ono što je ostalo je isto da za to kratko vreme žene stare. I kako god neko lepo izgledao, ne može da stavi botoks u jajnike. Jajnici su sa određenim brojem ćelija koje nestaju. I kad ih nema, nema ih. Znači, to je isto žene kad imaju 45 plus godina, bi trebalo da idu na donaciju, jer oni koji im pričaju da je moguće to da se desi, suštinski ih obmanjuju i samo gube vreme. I što pre neko sazna koji mu je put, treba da ide tim putem. Žene, ako imaju otpor, dobro, hvala, može. Ako ne trebaju, ako ima otpor, ja kažem, znate šta, zamislite, neko vam je isekao nogu. Jer postoji tableta da popijete pa će noga da poraste? Ne postoji. Ne postoji ni za jajnu ćeliju. I vi ste depresivni, nemate nogu, legnete u krevet, dobijete dekubite, inficirate se sepsu i umrete. Ili kupim veštačku nogu, obučem pantalone, trčim, odem na olimpijadu, živim još 60 godina. Znači, zaista u životu, kad idemo na odmor, mi biramo između dve lepše stvari. Ali u životu smo često u situaciji da između dve loše situacije biramo manje lošu. Promenilo se to da je tehnologija mnogo napredovala. Imamo i savremenije lekove. I pomoćne metode koje nam pomažu u toku vantelesne oplodnje. Imamo i pripremu pacijenata koja može da bude bitno bolja, ali tek kada vidimo da imamo razloga da je radimo. Ono što je najgore, da čovek kad se priprema, ne mora da radi sve što postoji na svetu. Vi kad pravite kuću, zna se šta trebate da radite. Ne trebate da gledate nivo radioaktivnosti, da vidite da li ima podzemnih voda na minus kilometar.
neka zabluda koja jedino važi u Srbiji, da trombofilije imaju uticaj na to pričali da ćete ostati. Pričali smo i o trombofilijama. To ne postoji. Znači, to je ogroman materijalni, državni i privatni resurs za nešto što su prestali u Evropi da rade, jer manje od 3 pobačaja ide na sve zajedno trombofilija, mi možemo jedno 5% trombofilija da ispitamo, 95% se ne radi. A profesorka, imamo mnogo pitanja još za vas. Evo, stiglo je, pozvali smo i publiku da nam anonimno postavi pitanje ukoliko ne žele mikrofon. Pita jedna žena iz publike, koliko meseci nakon laparoskopije klemovanje jajovoda i uklanjanje priraslica se preporučuje stimulacija IVF? Možete odmah idućeg meseca da radite. Laparoskopija je minimalno invazivna hirurgija. Nije bitno da li traje sat, sat i po 40 minuta, uđe se u trbuh, klemuju se, odnosno najbolje je da se ultrazvučnim nožem iseku, jer te kleme nekada, ako su od određenih materijala, mogu da prave problem za magnet, za neke analize dalje. Žena je posle toga na zapadu, kad se ujutru uradi operacija, ide kući, sutra radi, ne pitaju je šta radi. Ali zaista je već sutradan potpuno sposoban za sve funkcije i nema razloga da odmah za 5 dana ne krene stimulacija. Mm-hmm. Što se samog embriona tiče, koristit ću ekskluzivite da je sestričina jedna od osoba koja je u svetu genetike sada veoma poznata i ona je uspela da odgoji embrion do starosti 12 dana. To prvo u svetu i Maešao je pre više godina dobila prvu nagradu i nastavila je time da se bavi i u Nature-u, koja je najbolji časopis na svetu, s Impact Factor 50, izdala, radi i tako dalje. Da sumiram, jer sam sad isto bila u Švajcarskoj na kongresu gde je ona držala predavanje, je to misterija embrion, kao što ste i vi rekli, da on u jednom trenutku, kad urade čak i biopsiju 5. dana, imaju određeni rezultat. I jednostavno, onda imamo stav prema tom embrionu, ali kada se 12. dana uradi biopsija istog embriona, rezultat može da bude potpuno različiti zbog toga, zbog mozaicizma, jer sve ćelije nisu jednake i zbog toga ništa u medicini nije 100%. Verovatnoća je 99,9001 uvek može da prevagne. Što se tiče endometrioma, koje je posao ginekologa da proceni, on ima određene ultrazvučne osobine koje se svode na veličinu i na nešto što mi vidimo kao kvalitet. I opet, sumiranje mnogobrojnih radova, znamo koja je granica kad smatramo da taj endometrium nije dovoljne veličine, debljine. Mi u tu svrhu možemo da opet uradimo proceduru koja se radi jako dugo i ponavlja ili ne ponavlja, zavisno od pacijenata, sa kojom tačno ne možemo kažemo, znate, ako ovo uradite, dobili ste dete. To je PRP procedura koja ništa ne škodi pacijentu, izvadi se krv, onda se određenim sistemom specijalnih i centrifuga i sistema cevčice i tako dalje, hemikalija, iz krvi izvade trombociti, pa se iz trombocita te žene izvade faktori rasta koji aktivirani se ubace u matericu kateterom kao za embriotransfer, žena leže 10 minuta, ustane i to daje efekte. Primećeno je da su efekti nekada, ako se radi par dana pre embriotransfera, ženama koje su imale uporne mali endometrium, on vizualno neće baš tako brzo da se vidi da je porasao, ali je došao do trudnoće, a nekima se ako nisu došle do trudnoće, posle par meseci odjednom imaju bolji endometrium. To je što se tiče i debljine, to je rast. Što se tiče kvaliteta, postoji 1000 nekih karakteristika koje mi ne možemo da procenimo, ali naučnici mogu i daju svoje doprinose. Jedna od tih stvari jeste poremećaj koncentracije nekih prostaglandina u unutrašnjosti materice koji se smatra odgovornim da ne dolazi do implantacije, znate, da se ne ugnjesti embrion. I onda je ustanovljeno da scratching, ili sinonim je inicijacija endometriuma ili biopsija, grebanje, dovodi do procesa takvih u endometriumu da sada one žene koje su imale loše prostaglandine imaju dobre i zbog toga nama često mi to savjetujemo, ali kad vidimo da smo imali neuspeh da to urade. Ne ostanu sve žene zato što prvo, pitanje je da će, ako je žene bilo dobro, ne može da bude bolje. A ne postoji komercijalna
analize, to ekstremno skupo da kažemo tačno vama nije, treba. Nije jednostavno. I onda vi preporučite, ako hoće, uradite svima. Da. I zašto sad neke ostanu trudne? Neke zato što je zaista bolje endometrijum, ali nekad ne ostanu trudne, vi ste možda popravili endometrijum, ali ste ubacili baš u tom ciklusu embrion koji je biolog svrstao u fascinantno dobar, ali on je takav u tom trenutku i kakva će biti za dva sata ili sutra, to vi ne možete da znate. Stiglo nam je pitanje i za hvala profesorka, imamo još pitanja, stiže i za vas, a stiglo nam je, evo Bojana, ako možete samo da nam objasnite kratko, pita publika, koja je veza između kariotipa i PGT testa? Ako su kariotipovi dobri, da li treba raditi PGT? Pa opet to mora, opet ja spominjem stalno tim, zato što to ne može da bude odluka ni embriologa, ni ginekologa, eto tu nam fali recimo i genetičar jedan. Dakle, tu mora biti opet timska odluka. Kariotip se radi da bi se isključile te neke hromozomske promene. Dakle, imamo PGT, ima više vrsta, jedna je PGT za monogenetske bolesti, to je jedna stvar, a ovo drugo je, znači kada imamo više pobača ili više neuspelih van telesnih implantacija embriona, to je znači onda se radi PGT-A ili PGT-SR, znači za neke strukturne rearanžmane ili grube promene u broju hromozoma, to je taj PGT-A. Dakle, onda ne bi trebalo da se ide na PGT-A. Uspem da uključim mikrofon. Downov sindrom nastaje najčešće, to je pogrešan broj hromozoma, ali nastaje od roditelja koji imaju normalan kariotip. Znači, to što neko ima normalan kariotip ne znači da će imati normalno dete. Ali ako nema dobar, onda ide kod genetičara, genetičar kaže šta da radimo. Znači, to što je nešto dobro, ne znači i kariotip oca i majke, ne znači, i to je, naravno, sa godinama su sve češće i češće greške. Tako da zbog toga mi imamo pacijentkinje, dođe, hoće dete u 45. i onda dođete pobaci i vi vidite da multiple promene na hromozovima ima. Znači, skoro uvek kad uradimo analizu genetsku materijala pobačaja, nađemo taj problem. Recimo, puno puta se desilo, žene znaju da imaju trombofilije, pobacili su i one misle da je zbog trombofilije. Onda uradimo analize i vidimo da uopšte nije zbog trombofilije, u tako dete nije sposobno da se razvija dalje. Zbog genetike koja nekada se ponavlja često, nekada uvek, a nekada je sasvim slučajan. I tu je genetičar neko ko nama da savet šta dalje da radimo, tim u celom. Sanja, stigla su nam pitanja i za vas. Ako možete da objasnite kako vi možete publici da pomognete, to je pitanje, dakle čime se sve tačno vaša agencija bavi. A drugo pitanje je koliko je olakšana procedura izmeštanjem klinika i agencije u zapadnu Ukrajinu, u Lavov, malo čas ste pomenuli Ukrajinu, i da li može malo više o proceduri u tom gradu? Da. Šta mi to sve tačno radimo? Pa mi smo zapravo volimo da se nazovemo koordinatorima procesa van telesne oplodnje. Mi pored surogat programa koordiniramo i procese van telesne sa sobstvenim genetskim materijalom i sa doniranim jajnim ćelijama i sa spermom za klinike u inostranstvu. Znači, šta to sve tačno znači? Znači, od početka, od kada nam se obratite, pa sve dok ne dođete nazad kući, smo mi uz vas, prevodimo sve vaše rezultate, prevodimo vašu konsultaciju sa lekarima, organizujemo vaš put, vaš smeštaj, pronalazimo vam lekove ako je to potrebno. Znači, ne biste verovali koji je to sve obim usluga, ali ukratko rečeno, od samog početka pomažem. Ono što je po meni najvažnije da znate i da prosto shvatite benefit ovako nečega, to je da vi na jednom mestu imate mogućnost da dobijete potpuno besplatno, što mislim da je isto veoma važno, konsultaciju sa lekarima nekoliko međunarodnih klinika, koji će vam na osnovu vaših rezultata, znači ne onako banalno i ne onako globalno, nego baš personalizovano, kako to volimo da kažemo, dati mišljenje da li možda oni pogledaju sve vaše analize, pogledaju upitnik koji je detaljan, koji vi popunite, vašu istoriju lečenja, i onda na osnovu toga vam eventualno savjetuju da uradite još nešto, vam eventualno savjetuju da odete kod još nekih lekara, naravno to je sve moguće izvesti i ovde kod nas u zemlji, i na osnovu toga vam preporuče
dalje nastavak lečenja. I vi onda možete, kada dobijete sva ta mišljenja, da odlučite da li ćete nastaviti lečenje i u kojoj klinici. Treba znati da u klinikama u inostranstvu postoje mnogi napredni tretmani, evo i doktorka što je spominjala i PRP i razni drugi takve vrste tretmani koji se koriste u lečenju. Što se tiče drugog pitanja u Lavovu, znači Ukrajina i dalje u Ukrajini postoji puno i klinika i agencija koje se bave surogat programima. Mi sarađujemo sa nekim od njih za koje sarađujemo dugi niz godina i prosto znamo da su kvalitetni i pouzdani. Ono što se nažalost desilo je kada je rat počeo da su mnoge agencije nestale i ne baš sjajno se ponale prema ljudima koji su započeli programe kod njih. Zato je, mislim, važno i dobro odabrati sa kim ćete realizovati program. Te agencije su, kada je počelo bombardovanje i rat, mahom odlazile iz Kijeva, jer je Kijev bio u prvu ruku najviše napadan, i selili su se u Lavov, koji je na zapadu i koji je bliži granici, i gde su bila manja ratne aktivnosti, tako je i dan danas. I uobičajeno nekako u tom periodu su klinike otvorile kao neke svoje ogranke ili još jedne klinike u tom delu, i zato manje više sve sada klinike i agencije mogu da ponude da realizujete program i u Kijevu i u Lavovu. Šta to znači? Znači, možete da realizujete i sam administrativno legalni program i samu vantelesnu i sam porođaj surogat majke. Tako da je to nešto što su oni prepoznali, prvo što je njima olakšalo život, što im je bezbednije i što je i samim klijentima olakšalo. Nekako ljudima to lakše prihvate, lakše dođu, pošto je naravno nemoguće leteti u Ukrajinu, leti se u Poljsku pa se odande kolima prebaci u Ukrajinu. I to je to, ja mislim, ili da? Hvala. Imaćemo posle još pitanja za vas. Profesorka, recite nam nešto, evo stiglo je sada jedno pitanje, može li malo više o inseminaciji i o uspešnosti inseminacije? Evo, ja ću vam reći jedno privatno pitanje, ja sam jedna od retkih kojima inseminacija uspela iz prvog puta. A kada sam odlazila, svi su rekli, ne, to nikome ne uspeva. Koliko ste imali godine? 29. To je, zato vam je i uspela. Ovako, da bi inseminacija se uopšte radila, potrebno je da se ispune neki uslovi. Ne radi se kod žena koje imaju 38 ili više godina. Koji je minimum, sa koliko godina biste vi ženi? Pa ja bi radila i žene sa 16 godina ako hoće da ima dete, a ima muško. Odnosno minimum godina, maksimum pa godina. Pa kažem 37. 37. Sa 38 doktrina već deceniju u svetu da se ne rade inseminacije, jer je šansa 5% i manja. A van telesne zavisi od centra 50% i veća. I ne samo zbog toga kolika je procentualna verovatnoća da ostane trudna. Vi da bi radili inseminaciju, uvek morate da imate isto slične analize kao kad radite vantelesnu plodnju, da uradite i viruse, i bakterije, kolposkopiju, papa, hormone i da proverite prohodnost jajovoda. Nešto najbesmislenije je da žene od 38 i više godina to rade, jer ne bi trebalo da uopšte rade inseminaciju. Onda one gube vreme, prvo mesec, dva, tri dok se pripreme, pa onda da li ima ovulaciju ili nema, pa onda kad ima rade jedan put, dva put, tri put i izgube godinu dana vremena i puno i novca i energije i počne budu poludepresivne. Potrebno je da se radi ona metoda koja ima realnu šansu da uspe. Nikada se ne radi ako nismo sigurni da žena ima prohodne jajovode, što je ranije bio HSG, mana mu je to što se žena zrači, sad postoje hikosi i procedure, znači ubacimo kontrast koji je dizajniran da se na ultrazvuku vidi i znamo da li su prolazni ili ne. Obrada sperme je veoma važna i mora se raditi u centru gde biolozi znaju taj posao, ne u priučenim laboratorijama koji imaju opremu i medijume, i kada se nekom od metoda dobije konačan uzorak, mi treba znamo koliki je broj i kakvi su ti spermatozoidi koji ćemo ubaciti. I postoji granica kad uopšte ima šanse da se to radi ili kad nema. Čovjek može da ima fenomenalan spermogram, a da svim up nema dovoljno.
u svim apu, na primjer, ili gradijentu i tako dalje. Ranije su, uglavnom se mislilo da je 3 miliona dobrih po mililitru, sada su neke centre pooštrili kriterijum i da je 6 miliona, ali kažem to, neko ko je dobar biolog, njegov zaključak i zaključak laboranta su potpuno različiti i postoje tamo gde su centre za IVF dobre laboratorije. I to je bezbolno, neagresivno, ne sme žena da se stimuliše. Šta je opet greška ogromna, da žena koja ima PCO, koja je policistične jajnike, sa izostankom ovulacije, da vi nju stimulišete, jer takva žena ne može da ima jedan, ona će imati 3, 5, 7 folikula i vicium artis, odnosno greška struke da se radi tada inseminacija ako imate više od jednog folikula. Zato što su česte multiple trudnoće koje se završavaju kiretažom, a kiretaža može da se završi povredom materice, vađenje materice, tako dalje. Retko, ali može. Znači, treba raditi inseminaciju, procenti su mali, kod mladih žena sa partnerima koji zadovoljavaju taj uslov. Ali ako imate devojku od 16 godina koja ima partnera, koji ima tako loš spermogram da ne može da se uradi inseminacija, vi odmah nekome morate da radite vantelesno. I odavno je promenjeno, mi smo u početku, ja i određene kolege koji smo bili izabrani po stručnosti, ni po čemu drugom, dali smernice RFZO-u. I onda smo shvatili da stalno traže tri inseminacije, kad uopšte ne treba. Šta će tri inseminacije ženi kad muškarac nema uopšte spermatozoide koliko treba. Onda smo mi to promenili. I tu u papirima je promenjeno, ali ne znam zašto u svesti ljudi koji imaju komisiju to nije promenjeno, tako da znate da jednostavno to nije se uslov. Radi kad je neko mlad, kad je zdrav, ima partnere koji su relativno isto tako dobri. I van telesnu takođe sličnu pripremu imamo, radimo kod ljudi koji imaju razlog da se radi. Što radimo u ranijem životnom dobu, verovatno će drastično veće. A pita vas jedna članica, jedna žena u publici, pitanje za doktorku Elijanu Garlejić, da li ste ikada radili vantelesnu ženi sa 47 godina ili ste je odmah upućivali na donaciju jajne ćelije? Ja sam u svakoj ženi koja dođe sa 43, kažem, znate šta, sa 43 godine vi imate ogromnu šansu da ostanete trudni. Ogromnu. Stvarno imamo puno trudnoća. 44, 45 izuzetno retko. Preko toga je to toliko retko da zaista može da se meri sa nekim verovatnoćom da ćete dobiti na lozu nagradu. Imala sam kao mlad lekar pacijentkinju koja je došla sa 47 godina da radi amniocentezu, koju uzgred nisam ja ni radila, sam bila mnogo mlada, ali sam se već bavila sterilitetom. Ovo je sad malo i smešno, pa vam pričam primjer taj. I ja nju pitam, šta ste radili da ostanete trudni, jer tada još nije bio IVF kod nas. I ona mi kaže, po Bogu, i gledam da je padam u očima. Kao da, kaže, doktorka, pa šta mislite? Kako mislite šta sam radila? Ja sam se udala pre 2 meseca i ostala trudna. Znači, ona je prvi put kad imala odnos sa mužem, ostala trudna. Ali to je bilo pre 35 godine ili više. Živela je na planini, jela zdravu hranu, pila zdravu stvari, nije koristila konzervanse, pomade, plastiku i to je to. Dođe mi žena iz Moldavije pre neki dan i kaže, pa moja mama je rodila 50, 52, 54. Do duše, 7., 8., 9. dete. Mi nismo bogovi. Moj zadatak je da kažem, vaša šansa je skoro nula. Znači, 0, pa 1.000, 0, pa 1. Da ste vi jedna od milijardu koja će uspeti, ne znam, i kad vi stavite sondu i vidite ogroman broj folikula, sve u redu, ja kažem, možete ovo da uradite samo da bi vam savest bila mirna. Dobit ćemo. Dobila sam ja i po 10-12 embriona. Dobila sam i trudnoću, ali ne živorođeno dete. Pošteno kažete nekom, ali kad vidite da psihološki status pacijentkinje je takav, da će ona mentalno da se razboli, onda ja nisam Bog da je zabranim, napišem potrebno savjetovana donacija, data su detaljne obaveštenja i ako hoće probamo jedan put, ali više od toga se trudim da ne radim, jer jednostavno stvarno to nema svrhe. Hvala vam, profesorka Bojana. Možete malo da nam objasniti koliko je vremena potrebno i na koji način se radi biopsija embriona za analizu PGT i da li postoje neke druge analize koje, kako kažem, mogu da ukažu na hromozomsku ispravnost embriona i to ste nam već rekli što to znači za uspeh. Vantele, samo to procedura koliko traje. Evo, ja se
za 10 minuta baš imam radionicu, pričat ću specijalno, specifično samo o PGT-u. Pa može, mislim, ko je zainteresovan baš da vidi kako to izgleda. Pripremila sam, mislim, PGT je kruna embriologije i najsofisticiraniji deo embriologije kao nauke. Što se tiče vremena, dakle, najveći problem, opet ponavljam, je da se dobiju dobre, kvalitetne blastociste. Tu najveći broj pacijentkinja, kako da kažem grubo rečeno, znači najveći broj embriona tu otpada. Iako te žene dobiju dobar broj embriona, ali ne dođu do blastociste. Mi kada uzmemo taj bioptat iz embriona, kada se to pošalje u inostranu laboratoriju, treba, zavisi sve o kojoj vrsti PGT-a govorimo, to je pod jedan, i koja tehnika i gde se šalje, ali otprilike 4-5 nedelja treba da bi rezultat stigao. I ono čega svi treba da budu svesni je da kada rezultat stigne, nekad se desi da nema informacije o tome da li je embrion zdrav ili ne. Dakle, mi zamrznemo, blastocist ostane ovde, ali ne dobijemo dovoljno dobru informaciju iz genetske laboratorije da li je taj embrion zdrav ili nije. Iz gomile drugih razloga, da li je nešto u transportu bilo, da li je kontaminacija uzorka, da li je. Znači, sve je to moguće da se deša i pacijentke treba da budu svesne rizika. Znači, ja znam da je, kad se dobije jedan embrion, dakle, genetski laboratorij inostranstvo, recimo, zahteva tri za tu, recimo, neku vrstu bolesti, bar tri, međutim, žena ne može da dobije tri. Mi jedva dobijemo, recimo, za godinu dana i uspela jednu blastocistu da dobije. I sad, ceo taj zamrznuti i bioptat i embrion čekaju zamrznuti da bi ona dobila još dve blastociste da bismo mi mogli da pošaljemo to u inostranstvo na testiranje. Dakle, to može da se jako oduži i produži. Ali što je pacijentkinja mlađa, mi, znači, proces se skraćuje, dobijemo kvalitetnije i više blastociste i kvalitetnije, pa se taj proces i skraćuje. Evo, Sanja, stigla su nam različita pitanja za vas, a između ostalog imam dobar šlagvort za ovo jedno zanimljivo pitanje, ali evo, krenut ću, šta su preduslovi za surogat program? Sada ću sublimirati. I evo ovo sledeće pitanje, zanimljivo je, ali da li dete koje se rodi u surogat programu ima pravo na dečiji dodatak u Srbiji? Mislim na dodatak koji je država odredila za prvo dete od 500.000 dinara. Ali to zaista jeste uvod u pitanje kako se pravno rešava status deteta dobijenog iz surogat programa u Srbiji i imamo li mi, na primjer, neka prava za porodiljsko odsustvo? Da, dobro je pitanje i pametno. Prvo ću odgovoriti na ovo prvo pitanje. Oprostite, tako je. Znači, postoje takozvane medicinske indikacije i postoje ove administrativni preduslovi. I za Ukrajinu i za Gruziju je to dosta slično. Znači, prvo, tamo je moguće realizovati programe za venčane heteroseksualne parove, znači nije moguće za istopolne parove i nije moguće za samohrane majke i očeve. Važno je da budući majka i otac budu barem jedno od njih genetski vezani za svoje buduće dete, odnosno za plod koji će surogat majka nositi, što znači da dupla donacija, odnosno donacija embriona, nije dozvoljena da se koristi u surogat programima. I što se tiče onog najvažnijega, to je ta medicinska indikacija. Dosta je to, osim onoga što sam nabrala malo pre kad sam pričala, to je dosta pojam koji se utvrđuje konkretno od strane tima klinike kojim mi dostavljamo vašu dokumentaciju i koji onda daje odobrenje, odnosno saglasnost da neko uđe u skladu sa njihovom zakonskom regulativom. Svaki od surogat programa se kod njih registruje u njihovo ministarstvo zdravlja po vrlo strogim kriterijumima i oni su dužni kao zdravstvena organizacija, bilo da je to agencija, bilo da je to klinika, nosilac programa, da prijave takav jedan slučaj i da dobiju zvanično odobrenje. Ovo je sve, samo ću iskoristiti priliku, vrlo važan deo. Postoje, opet kažem, agencije koje rade u nekoj sivoj zoni, mislim na agencije tamo u Ukrajini. Jedna od najpopularnijih koja se čak i reklamira na ovim prostorima nudi da započete program bez medicinskih indikacija, što nekad parovima zvuči primamljivo. Toplo preporučujem da to ne radite, jer šta će se desiti? Vama ta indikacija na početku neće trebati, trebaće za izlazak deteta iz zemlje.
i onda će vas neko dovesti u... a oni prosto se ne bave time i ne garantuju vam da ćete izvesti dete ove iz zemlje. I onda vi dođete u situaciju da ne možete da registrujete i da iznesete svoje dete iz zemlje. Tako da prosto pravila postoje da bi se poštovala i ne postoje bez veze. I to je što se tiče odgovora na prvo pitanje. Što se tiče drugog pitanja koje se dosta nastavlja na ovo, nažalost, s obzirom na to da u našoj zemlji nije prepoznato surogatstvo ni na koji način, ja evo već nekoliko meseci o tome pričam po raznim medijima pokušavajući da nekako promenimo i da aludiramo na ove naše ljude koji se time bave, koliko je to važno. Znači, ne postoji, jer budući roditelji koji dobiju dete putem surogat programa nemaju nikakva prava. Ne imaju pravo na porodiljsko, ne daj Bože, ni na kakve finansijske pomoći, ni kod same realizacije programa, ni nakon što dete dobiju. Kako se oni snalaze na razne načine? To je stvarno, žene pokušavaju, pa malo žena uzme bolovanje, pa malo muž uzme bolovanje, pa mislim, to je onako nikakve pomoći, nikakve, mislim, em što se namuče da do toga uopšte dođu, onda posle ide ta borba koja se zove kako ćemo to dete odgajiti. Tako da, to je nešto što onako, i ovdje ću to ponoviti, što mislim da je vrlo važno, znači ne moramo mi da donesemo zakon koji će da dozvoli da imamo mi surogat majke i da se to ovdje realizuje. Možda naše društvo još uvijek nije za to spremno na taj način, ali možemo da uradimo nešto slično kao što je uradila Makedonija ili ne znam, da dozvolimo da ta deca, kako da kažem, budu prepoznata, da imaju jednaka prava kao deca koje su rođena od bioloških majki, koje su nošena od strane bioloških majki. I da ti ljudi prosto imaju način da ostvare sve ovo o čemu pričamo. To je šta kada se dete rodi. Sanja, izvinite, recite nam, evo stiglo jedno pitanje. Može li da se transportuje embrion iz Srbije za surogat? Da, konačno da. Kao što kažem, konačno, tu je bilo raznih problema. Znači, ono što smo imali, to imali smo nerazumevanje od strane biomedicine, komisije koja se time bavi. Ne mi kao mi, ja to kažem mi, odnosno roditelji budući, s obzirom da surogatstvo nije dozvoljeno, kako ćete sad izvesti embrion za surogat program? Ti ljudi su se dovijali na razne načine i prosto vi imate pravo, vi ste po zakonu vlasnik svog biološkog materijala, imate pravo da s njim raspolažete, ali, jel, kada onda dođe sve do realizacije, to ipak nije tako. Ono što se na kraju ipak desilo, to je razumevanje organa koji o tome odlučuju i sada je malo lakši. Ne kažem da je vrlo jednostavan proces, ali je malo pojednostavljen proces i konačno je moguće to uraditi. Međutim, nažalost, parovi koji apliciraju za tako nešto još uvek ne mogu eksplicitno da navedu da je to u pitanju surogat program, nego se prosto izostavi taj deo u apliciranju zahteva i tako uspeju da realizuju. Hvala, Sanja. Da li publika ima sada neko pitanje? Evo, imamo ovdje, izvolite. Sad sačekajte samo mikrofon. Za embriologa, ako možete samo da mi kažete kako klasifikujete 10B1, 9B1 i 7B1, da li su to odlični embrioni ili nisu? Ne. I za doktorku? Nisu dobri, za PGT nisu dobri. Ne za PGT, nego da li je to možda uzrok zašto nije došlo do usađivanja ili... Pa opet se vraćamo, dakle, ne mora biti samo to uzrok uopšte, znači vi možete da dobijete visoko kvalitetnu blastocistu da ne dođe do trudnoće, zato što to ne zavisi isključivo i samo od embriona. Da. Pa eto, nastavak i za doktorku Elijanu. Zbog čega onda endometrium nije dobar domaćin tim embrionima? Endometrium nije domaćin nikome. Ako je loš domaćin, on će biti za sve nas loš domaćin. Znači, endometrium je ili dobar ili loš. S druge strane, embrion dobar ili loš. Ali, embrion je danas dobar, a pitanje je kako će bude sutra, kako će bude preksutra, ne razumete? Tu postoji, za par sati se promeni, sigurno imamo iste iskustva da smo rekli, znate šta, nije dobar, nećemo raditi transfer, dođe pacijent, biolog zove, kaže, ipak je drugačije da uradimo. Ili kažemo, imamo dva embriona, siđemo dole,
ovaj prvi je propao, ne možemo da radimo. Znači, to je kao i čovek. Danas smo zdravi, neko će, nažalost, dobiti infarkt za 5 minuta, a neko će živi još 100 godina. Nepredvidljiva je priroda i nikad nećemo imati eksplicitne odgovore. Kvalitet embriona mnogo zavisi od kvaliteta jajne ćelije i kvaliteta spermatozoida. Znači, definitivno što je starija žena, bit će nam teže da dobijemo embrion dobar. Šta smo mi sa donacijama malo, pošto primetili da ako imamo donaciju sperme, to su obično jako mladi muškarci, u životu žene baš nije česta pojava da imaju mlade muškarce, obrnuta pojava je češća, da su iznenađeni i biolozi koliko su to drastično bolji embrioni nego kad im partneri imaju sličan broj godina. Znači, i spermatozoidi, jajna ćelija utiču na kvalitet embriona. Svaki je različit. Različit je svakog dana. A i endometrijum isto je važno da doktor dobro zna medicinu, da se time bavi, da razume, jer ako je dan ranije ili kasnije uradio neku proceduru, i to može da utiče. Znači, to je jedan zanat koji zavisi od mnogo faktora. Počinje se s jednom baznom analizom i onda može da se širi u mnogim pravcima. Ono što je lepo, ne želim ništa da reklamiram, ali u jednoj ustanovi neću pričati o kojoj, recimo kod nas, možemo da uradimo sve. Imate sve specijaliste, da li nam treba PGD, PGS, ostalo treba uraditi biopsiju, pošaljimo inostranstvo i dobijemo. To su procedure koje su rutine, nigde u svetu, ni za kakav novac, one koje pošten neće reći slušajte 100% je uspeh. Takav odgovor ne postoji, 100% ćemo se mi svi zajedno truditi da budemo maksimalno profesionalni, ali šta će biti, ne znamo, i onda pacijent mora da bude jednostavno pripremljen na ponavljanje procedura ili da bude dovoljno fleksibilan da ako mi kažemo slušajte, nemojte ovo, ajde sad radimo nešto drugo, da ne čekate, nego da i za donaciju je lepše da neko uradi kad je mlađi nego kad je stariji. Mi ćemo nastaviti jer ste nam malo kasnili, profesorka, pa ćemo mi produžiti razgovor, a Bojana mora da nam ide zato što drži radionicu, ali evo Bojana, ne bih da vas pustim, a da, evo, dva pitanja kratka za vas. Kada će klinike u Srbiji uvesti genetsko testiranje embriona nakon neuspelih procesa i koja je cena PGT-a u Srbiji, odnosno, kako, eto, ako možete na ta dva, pa vas puštamo. Evo ovako, dakle, PGT je odobren od strane Zojinog zakona od 2015. godine. To znači da RFZO plaća slanje uzoraka u inostranstvo. I sad smo mi zajedno sa Udruženjem Šansa za roditeljstvo, Nacionalna organizacija za retke bolesti i Udruženje Život smo pokrenuli inicijativu da se PGT uvrsti u onaj pravilnik uputstvo za vantelesnu oplodnju. Samim tim ćemo doći do koraka kada će se uraditi ona, kada će se isto uvrstiti PGT u zdravstvenu nomenklaturu, pa će se prosto dobiti mogućnost i ovde embriolozi da ovde u domaćim klinikama rade. Ono što je problem kod PGT-a, nemamo dovoljan broj embriologa koji su obučeni za PGT. Imamo ih, nemamo ih dovoljno. Najbolje bi bilo kada bi svaka klinika imala bar po dva embriologa koja iskusna, koja znaju da rade PGT različitim tehnikama, jer i PGT imate različite tehnike, a što je iskusniji embriolog, nekad krene embriolog da radi PGT, pa ne može tako kako je možda pomislio da može, pa zato mora da zna i ovu drugu tehniku da ne bi oštetio embriologa, da bi uzeo dovoljan broj ćelija iz tog embriona. Biopsiji pričam, da. Jeste. Tako je. Tako je. Jeste. To govori to testiranju tog tog uzorka. Jeste, to testiranju, a naravno da mi uzimamo uzorke, jeste, mi imamo dva lasera, retku koja... Jeste, problem je što klinike nema, opet klinike, većina nema lasera, laser je neophodan za PGT. Tako da. Opet zavisi koji PGT. Dakle, ako govorimo o PGT-u za monogenetske bolesti, to je cena između 3600 eura, analiza, govorimo analiza koja se šalje u inostranstvo. Dakle, RFZO plaća inostranoj klinici recimo 3-4 hiljade eura, zavisi koja je bolest opet u pitanju, i tu se testira neograničen broj embriona. Dakle, da li pošaljete 3 ili
10, sve jedno je, ista je cena, dok se PGT-A i PGT-SR rade, računaju po embrionu i to je negde cena oko 300 eura po jednom embrionu. Hvala puno, Bojana, i hvala što ste... Hvala što ste bili danas sa nama, vi odlazite sada na radionicu, mi ćemo još malo, profesorka, reci, i želimo vam da uživate i nadam se da će uživati sa vama slušajući vaše embriološke priče. A profesorka, šta savjetujete ljudima koji nemaju indikovan medicinski problem, a imaju nekoliko neuspešnih transfera? Šta dalje od analiza raditi? Prvo se zaista detaljno pogleda istorija bolesti, pregleda pacijent, jer neko ako nam je došao kao već dovoljno ispitan, najčešće nije. Mali broj pacijenata radi genetiku, upravo je koleginica rekla, zato što se te stvari ne rade rutinski. Mali broj pacijenata je uradio i histeroskopiju, ili ako je radio, uradio je pre 5 godina. Znači, neko ko radi van tela, odnosno ispituje sterilitet i leče sterilitet, i doktori imaju drugačiji pristup i jednostavno drugačije gledaju ultrazvučne slike, odnosno njihov pregled je mnogo detaljnije, obraćamo pažnju na neke stvari koje ginekolozi obični uopšte ne obraćaju. Da li ćemo raditi histero, da li ćemo raditi laparo, nekada su tu određeni oblici endometrioze uzrok, uzmemo jako detaljnu anamnezu i nekada je zaista potrebno raditi i sve trombofilije, i to i radimo, ako je bilo više od 2 neuspeha, i opet imamo hematologa koji se usko time bavi. Genetičara, koga pozivamo, koji takođe, ako nađemo neku patologiju, daje savete, i to su, imali smo ogroman broj pacijenata sa vrlo interesantnim, sa medicinskog aspekta, dijagnozama i vrlo zanimljive savete od strane genetičara, i upravo ovome čemu je naš biolog pričao. Radili smo vrlo retke bolesti, mi smo slali, uglavnom šaljimo u Englesku, nekad su to bolesti koje su opisane 7 puta, 7 osoba je svega u Evropi obolelo i mi smo onda testirali, eto, naravno neću pričati ni o bolesti ni o osobi, dobili 2 embriona, jedan bio dobar, jedan loš, vratili taj jedan i žena je srećom ostala trudna. Najčešće oko 30% poslatih biopsija kažu ne znamo da su dobre ili loše, mi to predočimo pacijentu, ali tako je svugde u svetu. Znači, imamo dobar je, loš je, ili ako ne znaju, neupotrebljiv je taj embrion. Znači, retke bolesti nisu toliko retke, a najčešće ih, ovo je sad jedan savet, najčešće ih za njih saznamo kad žena pobaci i kad pošaljemo na analizu materijal od pobačaja i kad pošaljemo analizu njenu krv i genetski materijal. I onda dobijemo neku retku bolest, sad jedna pacijentka je imala nešto, imaju samo Japanci, otkud njoj, opet u Evropi se ne vidje žene zgodno. Da. A profesorka, recite nam, izvinite što vas prekidam, da ne pričamo sad o retkim. Ima puno interesantnih slučajeva, ali ako dođe do pobačaja, molim vas uradite genetsku analizu, jer to mnogo pomaže za dalje. A kada govorimo o embrionima, koliko vi savjetujete? Da li vraćanje jednog, dva ili više embriona? Šta je vaš stav? Savjet je uvek od mladih žena do 38 godina jedan embrion. Čak koliko god da je imala neuspešnih, jer blizanačka trudnoća je ravno komplikaciji. Znači, neuspeh u rada je našem i to ne treba da se dešava, jer vi na ulici vidite srećne roditelje sa blizancima, a ne vidite ogroman broj žena koje pate, koje više nikad nisu, ja imam jedno 2-3 žene koje samo piju lekove, nisu pokušale da ostanu trudne. Jer posle sve te borbe, kada vide, kad pobace decu, koje su prava deca, ne mogu uopšte da prebole i da ponovo krenu u proces vantelesne oplodnje. A sada, biolog nama savjetuje, ako nisu idealnog kvaliteta, posle 38. do 40. vraćamo 2, posle 42, nekada 3, sve zavisi od kvaliteta. Ako je sperma izuzetno loša, ako embrioni nisu tog kvaliteta gde se mnogo očekuje, onda možemo stavljati više. Eto, tako da je to dogovor, ali kod mladih žena i naročito ako su blastociste, jedna. Retko kada... Hvala vam, ili ima publika pitanja? Evo, imamo 3 pitanja. Ajmo. Može, doktor, može gospođica, gospođa u plavom. Čekajte samo mikrofon, imamo još 2. Izvolite. Pitanje za profesorku Garaleć. Skrečing endometriuma, ciklus pre transfera ili u ciklusu kada se radi transfer?
bolje je pretransfer. U ciklusu koji prethodi transfer. Znači, to je najbolje. Ali šta može da se desi? Mi smo uradili scratching, hoćemo da radimo u idućem ciklusu i sad postoje dva načine. Jedan je način u spontanom ciklusu gde mi radimo veliki broj ultrazvučnih pregleda, obavezno vađenje krvi i ako je došlo do ovulacije, onda odredimo tačan termin kad radimo. Ali ako se izabere takav protokol, a ne dođe do ovulacije, mi ne možemo da uradimo transfer. Drugi način je kad mi dajemo estrogene i kada zaista u ogromnom procentu dođemo do svog cilja, ali žena može dobije gripa da ne može da radi, može dobije koronu. Pa onda radimo kasnije, mi onda ne ponavljamo scratching, znači on je najbolje raditi u ciklusu koji prethodi transferu, ali ako se nešto iskomplikuje, može i kasnije. Ne bi trebalo se uradi danas, a da radimo za 7 meseci transfer. Da. Hvala. Izvolite. Dobar dan, poštovanje. Pitanje za vas, profesorka. Da li postoji neka vremenska preporuka između dva ciklusa koje je potrebno vrijeme da protekne? Možete da odgovorite, pa ću sledeće. Sve zavisi ne toliko od godina žena, nego od odgovora jajnika. Ako smo mi dobili 26 ćelija, žena bi trebala čeka 6 meseci. Ako smo dobili 2 ćelije, pri tom da je žena imala 3-4 folikula, mi napravimo pauzu mesec dana. Ali suštinski bi malte ne mogla idućeg meseca, jer šta se desilo? Ona ima nešto što često fiziološki imamo dva folikula. Aspiracija traje kratko, anestezija ne utiče na zdravlje i lekove koje primamo, odnosno vi primate, zaista je dokazano da ne dovode do karcinoma, da nisu štetni. Ako nekom je genetski predodređen da će imati karcinom dojke, on će ga imati pa imati. Vantelesna se radi 30 godina. Sve te bolesti vekovima postoje. Znači, neće se neko zbog toga razboleti. Ja plastično opišem pacijentima, to je kao kad ste se prejeli i bit će vam jedan dan, dva muka, a posle toga ćete biti gladni i nećete se razboleti zato što ste se prejeli. Izmeta boliše se kao da ga nikad niste uzeli. Imali smo još... Izvolite. Još jedno pitanje. Preporuka za zamrzavanje jajnih ćelija iz prirodnog ili stimulisanog ciklusa, da li preporučujete to u smislu zbog godina i nikad nećemo imati mlađe jajne ćelije ili ne? Uvek. To najpametnije, izvinjavam se što je i mogla da nas navedete da kažem, ali sada opet je ovo populacija neke koji već prave dete. Znači, najbolje je da napravimo embrion pa da ga zamrznemo. Ali mi ne smemo da vratimo embrion za 5 ili 7 godina ako ne pristane partner. A partner može da ne pristane i to je, mi uvek kažemo, ja ga volim, hoću s njim, pa reko, volite ga, šta ako on vas ne bude volio za 5 godina, ne smemo da vi niste vlasnik embriona, nego oboje, ili mu se ne do Bog nešto desi. Ali jajne ćelije uvek je dobro zamrznuti, najbolje do 35. godine, bolje u 25. nego u 30. I ja nisam pobornik u spontanim ciklusima, mi treba se viđemo godinu dana da skupimo 90 ćelija. I stimulišemo jedan puta, vidimo koliko je ćelija i tu sad, bilo je skoro žena 35 godina, zdrava, dobili smo 16 ćelija, 4 smo mogli da zamrznemo. I ona je sada razočarana. Rekao, jeste, ali imate 4 dobre. Vi trebate još nekoliko puta da uradite da bi broj bio bar 20, jer nam to daje realnu verovatnoću da će kad prežive ostati živi, da ćemo, pitanje je taj da partner kakav će vam biti, da dobijemo embrione, pa da ostanete, pa da ne pobacite, znači dobijete živorođeno dete, kalkulacija je otprilike puno, ali da treba da ima 20-ak dobrih u starosti od 35. Ako je neko došao sa 40 godina, mi možemo da zamrznemo i zamrznut ćemo nekoliko. I to je lepo. Ali ne možete vi, ako ste stavili 200 evra, da obezbedite starost. Mislim, znači će vam možda nekad, ali upravo to što mlađe žene da to urade, sve. A druge strane, muškarci bi trebalo pre 40. godine, jer je kod njih dokazano da definitivno genetski su loši, drastično loši spermatozoidi. Prema tome, nek dok su mladi, to je bar komforno, jednostavno, nije ni toliko skupo, nek zamrznu više uzoraka da bi obezbedili sebi potomstvo na, kažem, jednostavniji način. I evo imali smo još jedno pitanje, samo, evo izvolite i završavamo već. Izvolite. Ovaj kratko. Da li postoji razlika u terminu sterilitet, infertilitet
I drugo pitanje, da li je preporučljivo ženi 43 godine koje su obe bake imale dijabetes, a majka je onkološki pacijent, davati cikloproginovu u protokolu zbog straha od tog okidača onkogena? Ili... A, da vam kažem, da li će neko sada da od jedne kutije dobije rak? Neće. Verujte, sada je malo... Nije jedna kutija, pa i u 4-5 neće da dobije rak. Niko niti će da dobije dijabet. Dijabet će dobije ako jede. Slatkiše, ne kreće se. Dođe žena koja ima 50 kila viška, a sekira se za nešto tako. Či moramo da ne jedemo slatko, odnosno vrlo retko, sve što volimo, da ne jedemo hleb, da se krećemo, da lepo spavamo, da se ne nerviramo. Koliko je to realno? Ne znam, ali to je ono što je potrebno. Sterilitet i infertilitet, vi kao da ste na studijama. To je potpuno akademsko pitanje, u praksi nam znači isto, a suštinski sterilitet znači da žena nikad ne može da bude trudna, a infertilitet je da možda će nekad biti trudna, ali kažem, to je više za ispit studentski nego za populaciju. Za vas je to sinonim. Neće nekoliko kutija dovesti do toga. Mi onda, ja pošaljem endokrinologu, onda endokrinolog kaže i tako dalje. Ranije je bilo jednostavnije. Doktore, šta da radim? Uradite to, hvala. Odete, vratite se. I svima je lakše uspevalo, svi su bili zadovoljni, a sada ako se opterećujete činjenicama, onda vi dođete u strahu i taj vaš strah dovodi do hormonskih poremećaja, stresa i ostalo. Znači, probajte da se vi ne bavite medicinom, nego da slušate doktora. Najvažnije je izabrati doktora. Kad ga izaberete, je li to hvala, doviđenja. Ako odem kod interniste da mi nešto da, ko sam odrlo ne idem, ali bi rekla, to treba pijem. Hvala, ne bi čitala uputstvo, jer ako bi pročitala, pa ja bi imala sve to. Svi smo mi ljudi, svi smo sugestibilni. Zaboli me ovde, aha, to je od leka. Boli vas svaki dan nešto, ali idete dalje, radite, borite se. Znači, vodite računa o zdravlju, vodite računa o težini, u masnom tkivu, to je endokrini organ. Puno je hormona. Znači, ko ima masno tkivo, on je bolesan. Dođe muškarac koji je debeo, ne može mu valja spermatozoid. Šta god tu da piše, njegove spermatozoidi ne valjaju. I mi retko kad imamo par koji je zdrav, to što vi pitate. Nisu zdravi, ali imaju toliko godina. Deca se, nažalost, ili na sreću, prave kad žene imaju 17-20 godina. A ko danas pravi deca? Pa onaj kome roditelji to savetuju, ne znam ko pravi, prave. Retko prave, ali prave. Ali ono što mi sada imamo kao problema, sada, znači, poslednjih 15 godina, poplavu žena preko 28 pa nadalje koji nemaju ništa. Došla je jedna strankinja pre par dana da zamrzne ćeliju. Ona ima jedan antralni folikul na jednom jajniku, ni jedan na drugom. Da me neko pitao koliko ima godina, ja bih rekla 49. Hoće da zamrzne žena ćelije, nema šta da zamrzne. Plastika je, evo, vi ste nam dali, ja kupujem plastici. Znači, mi svi u sebi imamo plastiku. To je ubijanje jajnih ćelija, ubijanje spermatozoida. Kad odeš u samoposlugu, što je bolja samoposluga, ona ti sve uvije onu tanku plastiku pa u deblju. Mi, ostalo nam nešto dručka, stavi u plastičnu posudu. Nosiš ručak na posao, nosi u plastici. Sve je u plastici, a to je otro. Trebali bi da kupimo staklo i da koristimo samo staklo, a plastiku da ne koristimo. Zna se tačno supstanca koja je loša za ćelije, jajni spermatozoide, ona je zabranjena u Americi pre 20 godina i onda su radili pre par godina testiranje, 99,9% ljudi ima. Pušenje, ovo što pušimo danas ili vi, u cigareti imate, da li znate koliko hemikalija? 4000 hemikalija u jednoj cigareti. Duvana jedino nema, papir gori i to svaka cigareta definitivno ubija neke jajne ćelije, one koje ne ubije zauvek i genetski poremeti. Možda prestanete da pušite, ali šteta je nanesena. To isto važi za muškarce, oni imaju malo sreće, jer im se reproduktivni materijal menja na 3 meseca. Alkohol u većim količinama je takođe škodljiv. Sad je moderno da svi piju, non stop piju. Znači, da ne pričamo o narkomaniji koja je veoma raširena, da ne pričam i o tetovažama, nama svaka istetovirana devojka kad dođe ima niza KMH. Znači, to je ono što možete, da vodite računa da živite zdravo, bar sada.
A to da li ovako ili onako se kaže ili šta, da će biti opasno. Ako doktor kaže da nije opasno, nije opasno. A sad toliko žena na onkologiji leži kad bi otišli, nijedna nije radila van telesno, nijedna nije pila ciklopraginove. Ne razumete? Sve tamo piše može, zašto? Da ne bi tužili, da oni ne bi platili. Može stvarno kod jedno od miliona, ali sad ne možemo. Da li može sad terorista da dođe da nas pobije? Može. A jesmo došli? Jesmo. Eto, takav je život. Nemojte da se plašite, nego slušajte. Hvala vam, profesorka. Hvala za 10 minuta. Nam počinje sledeća diskusija. Bila je ova treća panel diskusije na kojoj smo pričali o intervencijama i procedurama. Hvala još jednom.